Neću. Čekaj. Dođi. Ja tebe prodam. Da. Ne, hvala ti, ne mogu. Hvala, ne mogu. Ne mogu. Hvala, ne mogu. Ja sam tebe prodao. Da. Ja tebe prodao. Ti mene. Ja sam tebe prodao. Što pitaš 17 puta ja tebe, ti, ja tebe, ja tebe, ja tebe. Šta hoćeš? Ja dalje. Sam te prodao. Da. Ja tebe prodao. Da. Mučeš me 6 mjeseci. Jadan. Ne, nisam ja. Jadan. Ne, nisam. Namučen, mnogo si, mnogo sam te namučila. Jesi mnogo. Baš sam te jesi namučila. Mnogo. I ostao sam u odnosu. Jesi. Mm. Neispravna si maksimalno, ostao sam u odnosu. Ja? Ti, da. Neispravna maksimalno. Šta sam te prodao? Zašto sam te prodao? Zašto sam te bre prodao? Zašto sam ja tebe prodao? Zašto? Izdao si me. Ovako. Ja bez da trepneš, bez da trepneš si mi izdao. Šta si ti sa mnom u odnosu, šta, koga štitiš, šta štitiš, šta, uživaš sa mnom u odnosu? Koga štitim, šta, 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 šta štitim, koga štitim, koga štitim, šta, šta, šta hoćeš da kažeš? Ne smijevaš. Šta hoćeš da kažeš ti me? Šta hoćeš da kažeš ti me, odgovori mi. Ništa, sve sam ti rekao, sve si rekla i sam. Sve si rekla. A gledaj, znaš sama koliko si neispravna, koliko si, povesno neispravna.